Đole, gde smo mi? Ne znam, vidim neke dvorce. Ovo je magičan svet! Tanis, ali to se jedan boja, ne! Ne, jesu, moramo ovi da budemo, mi smo ovi jadnici. Okej, okay, jesmo, zeli smo, dobre. Mi smo mađioničari, vidim, imam štapić, pucam lasere. Nemam potrešu, evo ja pravim Lego kocki više. Jej, Lego kocki, šta sad moramo silujemo ovo dugme. Jep, sada trebamo da klićemo ove dugmići i da pravimo pare sa dugmićima. Jej, vidi, napravio sam kulu. Jej, pišalo. Pišalo. Buku mi gole, su i seralo. Znači, skupljamo pare, đole i buđimo zamak, bukvalo. Aha, kao što vidim, tamo imamo dva zamka, tako da ne pute nisu mnogo jaki. Vidiš šta ovi ljudi imaju, znači Hogwarts. E da, i dobijemo, ovdje možete kupiti neke kao moći i onda se bijemo protiv. Da, tamo. E da, ali ima dve klase, ja sam owner, ja sam vlasnik, a ti si rob. Jep. Samo što ne možemo da radimo jedno bez drugog, što je fora. Da, to je dobra fora. Ček, 50 kinti. Moramo kupiti ono sa strane kad možeš, jole. Aha, ja samo dođe stotka. Jer mi možemo da se borimo protiv ljudi, to nije problem. Jep. I bum! Idemo, dupla doza kocka. Okay, treba mi 250 kinti, ja imam 120, moramo da silujemo dugme više. Ajde, gledeći ti ako ćeš, jep. Tako, sad ja mogu malo šet. Iskupim par, okej, okay, vidim koliko sve ovo košta, znači ovo je upgrade. A, upgrade cover, to 100 košta, okej, okay, sad ću to oduzmem. Spamoj! Spamoj ti malo, hoću ja da malo razglavim. Ovo je po... Wow! Vidim, stao sam na ploču i vozim se! A. Idem u drugu dimenziju, poz kurvo! Narnija! Ej, ipak nisam ušao u drugu dimenziju. Nisi bio kod Narnije? Nisam vidio onog lafa. Alo, nije. A ne. Nije, teo sam da budem. Kako se on zove, stvari? Zaboravio sam ime, davno sam gledao film. Takođe. Nešto, neko ime, nešto sa K. A daj, brate, sad se staviš. Šta? Staviš. Mi staviš pred ugmeta. Pa, brate, čekaj, sad ne možeš da klikš. Koja fora, možeš da zajebaš nekoga? Pa da, te troll. E, ajde pokušamo da uđemo u nečiji zamak. Mislim da možemo. Aj. Idemo Wingardium Leviosa. Imamo, pucamo laser i što pića. Što misliš, da će nešto nas prži kad pokušamo da uđemo? Ne znam. Spržilo me. Nemoj ni da pokušaš. Pa to smo naučili na teži način. Bukvalno. Ali imaju liku i barem dobu frizuru, to je najbitnije. Nisam vidio frizuru, ja sam samo bio spržen sve sa očima. Ke spamoj, tražim pare, pare. Ti napravi ono tamo potion transformer. Da, treba mi 250, imam 150, još to, malo. A vi koliko nam ispalo kockica, brate? Pa znam, to je vidi ovo... Vidio strane. Evo sad ću to napravim. No, probaš sad. Dobro. Imamo sad zidove. Jep, sad ne može da ispane ništa. A mnogo dobra fora kako se stvaraju ovi zidovi, samo onako... Da, dolaze, to. Pošto većinom ljudi, to jeste serveri kao samo stvore jednom. Ovo se kao polako spaja i sve to. To, magija. Magija. Vinksa. Da, Jetix. Mi smo mađidžoničari. Kako se zove... šta sad si to napravio, leba? Klikći. Išto da je što? Vidi, potion! Pa da, i sad izlazi potion. Mislim, napitak. Napitak. Ili potion ili kapica. Ne, potion. Mislim da ovdje nešto. Jeste, potion. Ali lična kapica isto. Da. Na napitak ovo, bre. Ovo je napitak, popiješ i pocrveniš. Neka likuša pita ko želi Robux. Robux. Mi. Gdje se ovdje četo je, Đorđe? Kosrt. Me. I sad kaže, ne može. Ne mere. Koliko imamo para? 500 kinti, ajmo da napravimo novo pišalo. Ja ću kupim upgrade conveyor. Pa. Ček, šta si upgradeovo? Ne znam. Ništa. Ništa. Pa baš, bukvalno ništa. Mogu si da kupiš novi štapić, ali ajde. Ajde, kupit ću sad samo da... Prvo ću dobiti, ne brini se. Ja ću kupiti kapiju, Đorđe. Ne, zidove ipak prvo, ne ide u glavu da napraviš kapiju pa zidove. Prvi zid ti koša 500. 500, ok, čekaj, mislim da imam dovoljno, pazi sa ovo. Vali jedan. Boom! What the fuck? Ovo je sa Santonom... Možeš se pucao odavde? Čekaj, to sam ja sad teo da kažem. A ne, možeš. Ovo se A mogu da... čekaj, evo ih merdevine. Može, gore. Čekaj, da vidim da mogu da pucam. Može se puca! Odmijem.
A ne, izlazi samo neki dimčina. Opuca. Konkretno. Nope. Dimčina. A imaš ovdje prozore, možeš da snajpaš ljude. Pew, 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 pew! Čekaj, prvog lica. Pew, pew, ja sam Harry Potter! Pew, pew, pew! Okej, mogu kupi moj wand. 362. Windstaff, što se zove. I boom! Znaš šta, ja ću da napravim ove zidove, da ne mogu nam ništa, pa ćemo posle tek da buđimo ove mašine. Okej, okay, ja ću buđi mašine, ti buđi zidovi, sve to. Okej, okay, val 2. Bum. Val Marija. I koliki zidovi, brate. Šta to što ne može kugle da se ispucavaju, da gledamo Jack Sparrowa. Da, bio bi for. Samo kao bum, motherfucker. Koliko imam sad? Okej, okay, još malo, dobro. Mogu sad, ne znam šta je ovo, kada piše upgrade wizard hat conveyor. E, pa to će da napravi, a ne, nemoj to, nemoj to. I ne da mi. Pa da, zato što nemamo ovo ovdje što piša. Aha. Nego nam prvo ovo ovdje što prska, pa onda. Pa šta dubimo, da? Imamo ovo za... Buy broom, a ne u ni to. Pa ništa, stekaj pare. Pa mogu kupiti staff ako hoćeš. Šta imam 500. Ajde, kupi staff. Staff. Okej, okay, sad ću samo da još malo mi trebi para. Ja ću kupiti treći zid. Kabum! Brate, ne, ovo je ekstra, zato što je ovoliko veliko. Jep. Ošto se moćno, pogotovo što ima još i second floor, $10,000. Brate. 10,000, nije malo, dobro. Skupit ćemo, nije, samo da upgradeamo sve, ovo bit će mnogo lakše. Da. Samo da imamo prvo zidove, da ne mogu ljudi da nam upade. A $2,000, ako što mislio 1,000. A čekaj, ti si kupio ovaj prvi, ovaj šta će? Da. Bubbles. Šta ovo radi? Bubbles! A ovo ko ono iz ono Four Elements? Da, Bubbles! O, brate, što poletim, dobro. Da. Bubbles. Hoću napadom neprijatelja. Ubim ovaj stav pa malo napadom neprijatelja. Ajde. Koliko imamo... Samo... mislim da imam dovoljno napravim treći zid. Četvrti zid ipak. I sad smo... Ne, ipak nam treba i kapija. Da, treba od... Treba kapija. Gate, 1,000. I onda smo sigurni. Da, ali niko ne može ništa. Jole? Luka? Izgleda da je zabao server. E, odboje. Dobro. Evo gotovo, ja mislim gotovo. Okej, dobro je. Sve okej. Okay. Nastavljamo, živi smo. Ne, evo gotovo, sam morao iz početka. E, to ja gledam. Ne! Zvučio si ko ona i za SDF movie, ona kornjača. No! Boom! Šta si uzao? O moj bože, štap. Šta to radi, lepo? Nisi vidio, okreni si iza. Ček. Nisi vidio. What the fuck? Leatheri zid! Leatheri zid? A ne, pade. Šta smo... Val of Maria. Val of Maria. I čekaj kako sad da srosimo zid. Pi. Išto, vremenski... Ne! What? Šta? Šta je mu bilo ovdje? Ne znam, a prošao si možda kroz moju karticu. I zbog toga sam umro. Da! Ladno! A ti si kroz moju, šta? Da, brat, imamo neki prdež ispred zamka. Ja ću gubije... Vidi ljubičasto bre nešto. Gde bre? Neko prdno nešto ljubičasto. A majki, šta je bro, valo bre? Kada napravo ovaj force field? Moramo da pazimo kroz čija vrata. A mogu da leti kroz force field? Kroz koji... What? Nevidljiv je lik! Ozbiljno. U zamku nam je, jeba ga. Ne vidim ga, evo ga, ne to si. De? To si ti bio. Ima štap, vidio sam štap, brate. Nesto je force field. Dobili. Čekaj da, treba nam brate koliko je... Seed! Wall! Ne, imam. Gatehouse. Wall of Maria! Što to uradi? Isto ne možemo... Sad smo bezbrani, Joe. To je! De? I'm dying! De? Otkud znam? Poklete koknu! Ne, to si ti put. Ne znam gde je čovjek. Poklete koknu čovjek. Alo? Možda i u zidovima, brate. Majke. Možda da glumi duha, jeba ga. Ala? Mi smo došli, tebe dobijemo. E, mogu da prolazim kroz zidova. Kroz vrata ova. A da, pa da, može. I ima kao ovaj novi desk, šta god je. Osjećam se ko u Hogwartsu kad idem, brate, kroz ove hodnike. Tam, param, pam. Da, bukvalno. Ne želim dalje, ne znam da li ima ko prezi. A ne možeš, brate, kad mu umlaš. Blam, bla bla bam, blam. Eto, na primjer tako. Copyright free. Stvaram ovo čuda, please. Koliko mi treba za sljedeći što... Aj, kupi bro ovo! Treba mi 1,000, čekaj. Treba mi još 500 ipak.
Sad ću, Đole, vidiš, klik ćem dugme, slomit ću miš, brate, u delove ću naći miš. Samo a, neko me puca! Za leđe sa Đorđe! Gore negdje! Đorđe! Okle, puca! Od gore negdje sam joj vidio. Okle, eto, evo ga, evo ga! Veganija da mi ostaje koljeno! Iz druge strane mislim da je. Okle! Ne znam. Evo ga tamo! Ne! Evo ga ovdje, neko u zgradi! Svugde su opkoli, su kako su goli, kako su, nisu goli, nego nevidljivi, šta se dešava? Bubbles, aktiviraj bubbles! Kaki bubbles jebaga, zidove mi napravi. O ne, bubbles bro, aktiviraj bre da ih odguraš odavde. Nova mašina, Đole. Jej, sad ću da ja upgradujem. A ne mogu košu 2.5. Oj, oj, oj. Ovo će se stvara polako. Bubbles! Samo nekovi sačekaju. Bubbles! Čekaj, treba nam zid, da se zablokiramo. A, wall of Maria! A vidiš ovo invisibility s leve strane što piše? Koji je on, po redu? Vidiš levo tamo gdje su one kao zlatni dolari, zeleni dolari. Ne, pucam joj lik, ej! Gde si? Gde lik? Eto ga! Vamo negdje! Wall of Maria! Što ono, Conveyor 2 gore leti? Viš? Znam, gdje sam. Gdje lik? Cepa mog, mislim da sam, možda sam ga zgurnuo, ali da sam ga zgurnuo ne veze, možda da se podigne opravo. Brate, ja mislim da ovi likovi mogu i da lete koliki su... Wall of Maria! E tako, čekaj. I od Đoleta me zablokiraj. E pa to. E, još malo fali... Ne! Puti! Ne, zaledio me, eno ga tamo u kuli! Wall of Maria! U kuli! Pa ne, tako, Đorđe! Marija, mora da držiš klik, Đorđe. Dakle nas pucaš u kule? Dobre. Maš kule, vrat, sad smo bezbeni. Spamuj! Spamuj klik. Pare. Marija, please, izdrži. Marija. Pucaj deoli Marije. Marija, stvari se nazad! Čekaj, pare ovo da uzmemo. I nije se te da se drži, nego probaš što mora samo da se... NE! Eto je tu plan, evo na podu je! De? Tu negdje pored... Evo ga nevidljive! Sunce mu kalisano! Ja sam stvorio na Mariju. Ne znam de, mislim da sam ga koknuo. Znaš ti, što se stvori na Mariji? Deo, ovo je kuć. Šta sam ovo napravio? Vidi ovo, Đorđe! Šta da se dešava? Jej! Ti skupi 2.5, fali ti još para, brate, dolara. Još malo, ajde, još malo. Imaš to malo? A ne, nemaš. E, okle, eno ga, ne, ono su štapovi. Negde je pukao, nisam vidio dakle. Vrate, evo ga, upgradeo sam. Gde je, bre, lik? Upgrade conveyor vas, main conveyor, mega... Evo, brooms! Brooms. Da se stvaraju sad ko metle. Pričaj srpski, koji ti djavo. Mjetle! Mjetle se stvaraju. Šta je iza vrata? Luka za leđe. Pa metla, Đorđe, šta čutiš, šta će se usru? Pa tražim ovog lika! Pošto nas najpun... Nemate nas pucat! Mi... Nooooo! Gde je, bre, lik? Evo ga na zidu! A ne, to si ti, mrtav. Ja sam mrtav. E, možda ako napravimo zid ovdje možemo se boostamo za onaj konvejer. Samo treba na... Evo ga! Piu! Evo ti ga, naaaaa, ne vidim... Brate, koliko si... Dilaš deme, Đole, nemoj, brate, opasan si noga. Ja ga diram, dižem ga goru vazduhe. E, imaš 1900 da pokupiš, brate, možemo da napravimo... Možemo da uzmemo novi štap. Zgrade tamo! Gde? Vamo negdje! A brate, šta mi možemo da uradimo? Eto ga tu pored mene bio sad! Gde? Promašio me! Vegardian Leviosa! Vegardian Leviosa, lebedi bri, pizdu mala! Lebedi, evo ga, on je u čošku svoj postao, umri! Čekaj, evo ga, kupit ću još jedan! Marija, ne daj mu nigdje! Marija! Čekaj, zid! Ja sam Donald Trump, pravim zidove! Oj, ustavi zidove na sve čoškove! Nema! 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 Vidi ovo, brate. No kako? Evo ga, pored! Šta je to pored? Brate, pored mene bio. Iza! Skup se paro dobi. A, oborio me! Ugedo, daj! Ja ne znam šta se dešava više. Kupi novi staf ili... Ne, imam ideje. Štap. A neće ovih sljedeći, gudeći oni posle toga. Meteor neki. Meteor. Ne, evo ko sarati se! Čekaj, možda njega ako... Help me! No, tu je! Jaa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 a
Dolazim, bup, i please, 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 meteor stav! Meteor stav, no, znaš što radim? Najbolje fora što te ja zajebam, a ti sa mnom radiš. Meteor stav, što radio? Šta? Ne znam, ništa ukratko. Ko je? Evo, go, meteor se stvorio! Meteor, shit! Pala s nebesa, jesi ti normalan? Evo, meteor tu stvar se... Evo ga lik pored! Brate, ako ga nije ubio, ako ga nije ubio meteorit, ja ne znam. Jel umro? Omre! Meteorit? Meteorit stafis. Stafies. Kako da pa, kako, što ne puca? Klikniš jednom, mi stvorio se iz neba, brate. A evo ga, uuu. Bacio sam, brate, čufte, ovo su čufte, ovo nisu meteoriti. A to su čufte, okej. Čufte, brate. E, ne, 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 dobro. Upgradovat ću... Čekaj, čekaj, upgraduj ovo ta, ovde žuto. E, konver val sam dodao još više veće. Pa šta će nam to? Ne ispadaju ove veće stvari. Pa ne, ispadaju. A jeftino, bre, 500 kinti košta. A dobro, aj, ovaj... A video transformer... Mogu da kupim, bre, ovaj... Staff, ovo pre ovoga. Hajde. Kupi konver, ima tamo još jedan, nešto za 1000, 2000. Aha, okej, uvijek prvo ovo, ništa najbolje. Taj ovo mali, brate, osjećam se ko Frozen sada. A, to pucaju diskete! A, to zaleđuje! Fuck yous! Ne, diskete, ovo nas zaledi, Đorđe. Čekaj, možeš ovo da upravljaš, čekaj. A ne, ne možeš. Ne, samo da pucaš tamo, se stvori. Okej, sad ću da... Ja sam jebana Elsa. Sad ću da ovo upgradeujem, upgrade conveyor ovdje. Ja sam upgrade ovo ovdje, vidi ovo pre mašina! Evo ja sam ovo ubrzao, ide brže. Ovo nije normalno šta radim. Treba ovo transformer, 10.000 mora sačuvat, Đorđe. Šta bre? Da, ti kupiš 10.000 za second floor. Baš. Amo napolje, let's go kill people. Ajde, ajde, čekaj me, Đala. Idi nje! Šta? Umri! Ti! Ne, prošao sam kroz svoja vrata! O moj bože! Bože mele. Umri, devil, šta go... E! Boguđina! Meteor, rok nije! Si ubio nekog, Đole. Meteor! Evo, ubio ima meteor, bož. Pade čufta s nebesa, ha? Bum, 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 diskete, leda, uništenje i sve čega. O, zaleđen! Zaleđen, o, zaleđeni su! Padaju čufte! Čufte, ba, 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 ode, ode. Hello, Thomas! Nije ovo je to, teki čufte. Čekaj, šta ti si tamo, terorišaš decu? Da, ubijam nedužnu decu. Kakav si ti, čovek? Brate, ali su sagrad... E, samo pazi da ne prođeš kroz ovo Become a Worker, da ne... I kako lepo izgleda nešto? Zaledio sam lika! Zaledio sam lika! Čufte ću baciti na čovjeka! Čufte s nebesa, padnite sada! Prizivam vas! Kako lepo izgleda, bre, zama, broj. Prizivao sam čufte s nebesa, Đole. Ogleda zamak, kako lepo izgleda! Ma jebo zamak. Evo put sam tebe. Mi stvarno zamak, brate, prelep nam izgleda. Kako pa ga pogodim? Kako možeš me... Ne pusti čovjeka, sam je, brate, sam. Samac, brate. Ja imam ideju. Samac, a ja ga pucam, stani. Čovječe, eh, tako. Eh, sad. Ja, evo ti zid na glavu, evo ti sad. Harry Potter u glavu, ubio sam čovjeka. E, bio bi fora da mogu. Znaš kako fali, ja mislim tamo, a da ne mogu, oni... Ja sam ja bacio ove čufte, šta sam ja uradio? I don't know. I'm nice, don't kill me. E, Đoli, iza nas, gospođa. Gospođo! Čekaj, iz prvog lica. Gospo, umri! Gospo! A to je taj najsliš. Ha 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 ha. Jesi me tu to zaledio? Ne, ne pitilj. E, zaledio sam ga! Puca ga, puca ga! Puca! Što ovo neće puca? A ne, nije mi na to štap. Mu ga ubili? Ne. Neko ba te force field nekak aktivirao. Gasa, ubojiš u force field, možda lepniš. Daj ne zajebaj. Da, vidi stvar, o, ja sam Harry Potter, brate. Gde je ovo ženska glava? Wow! Ili šta god daje? E, tebi piše na tvojem delu, onoj slici, not available, ono, belo. E, meni moj lik, kod tebe nema kao pas. Kako imam para tamo dole? Ja, čekaj, čekaj, imamo za sprat, imamo za sprat! Ne, šta je ovo? Šta je ovo, Roze? Gde te puci, čovječ, Second, sprat je napravljen, Đole. Sad možemo lakše da jurimo ove majine. Conveyor nula, stvori se! Šta se ovo desilo? Brate, ali koliko stvari se otvorilo? Ođe nema kraja. Ovaj ceo sprat je tvoj. Imaš ti sve plavo. A, imam, brate, to... Ne, ovdje smo žuto, meni. Imam samo tamo sa strane plavo. Ne, ne, no! No! Šta bi, šta bi? Did he hit me with shits? Shits.
E sad ne mogu da nas pucaju. Haha. Pa ne znam. Haha. E pa da, sad ne mogu da nas pucaju, ali možda su gore. Možda su siđu. Čekaj da ja pokupim. Napravit ću i krov. Ne, tu je. Slušaj, iza mene. Pucaj ga tim. Harry Potter štapom. Klikći, Đole. E teori, otko znam pucam. Umro. Pa brate, trebalo bi, znači ispucali smo ga, ne daj Bože. Da, ja mi se umrlo. Ja mislim da je umrlo. Ne znamo ni šta je. Ne znamo ni šta je, pa majke mi. Oko, šta si ti? Zid. A vi mislim da se kupi 5000, koliko ide brže što se zbolje. Pa da, brate, vi koliko mašine imamo. Ajde sam vidio što mogu da brdujem gore. Da imam 7. A brate, jesi mi to ti ubio? Ne, pa ne mogu ja tebe da ubijem, čovječ. Pa ne znam, brate, samo od nije okuda. A tu su negde oni vrtese ko naše zamke. Kaka jaja, kupili ovde premium i kliču invisible. A nema ovde kao stav za to? Može ima gore skroz. Šta? Od za to je kao stav da si stav da se kupi možda. Ne, viš pored invisibility. E, dođi vam gore, možda kupiš ovaj konvejer. Evo sad ću 5000, imam. E? O, šta se ovo stvorilo? Evo, konvejer. O, brate. Nesta. 25.000. Brate, evo. Buy double maker. Moramo da nađemo prvi. Aha, evo ga, giant maker, 10.000. Ne, dropper meni, hat, transformer, magic, magic dropper, 15.000. Giant maker, to meni treba prvo. 7.500 magic dropper. Evo ga, s metlom! S metlom! What the fuck? Imaju metle! Imaju metle! Koji ste vi nivo Harry Pottera, sunce van Kalajsana? Odi sledu da... BUM! BUM! Aaaa, leti, Đole! No, previše. Pogodio sam ga par puta. Okej, ja pokušavam let... Pucaj ispred njega. Ne, kupi se lano nešto, kver, ne vez. Ne, zaledili me. Iza, u kuli, iza tebe, Đole. Sam ga zaledio, jesam! Pucaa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 a
Ubi meni su! Tanđale! Ubi meni su! Ne, ja skupljam štapove, Đale! Ode mora neko biti ubiven, oni su bivi ubiveni. Neko oni samo sačekaju kad ja napravim, kako se zove ovaj đavo, krovove, pa da vidim da li će ikon da uđe. E sad, odakle, iza u kuli ovoj, gde je ovaj konvejer novi? We got a new power! Imamo novi štap. Aha. Šta će to biti, Đole, kupio stvari. Ja ne znam kako ti zadnji sad zove. Iz čega? Iz loze. Iz loze. Vuku, imaš lozu koju niko ne može te pipne. Lol. Niko ne smije duđi. Mislim, niko ne može da uđe. Ne može da uđe, će da umre. Deal damage, zidovi. Yes. Aha. Evo ga, magic dropper, boom! Što je to, što leti ovo? Što sam stvorio? Iznad tebe, iznad! To je magic dropper, ima. What the fuck? Jeste viš, pare, pravi pare. 18.000, imam 12.000. E, imam još jedno za 5.000 kojih ja ne imam. Vidi ovo, vidi ovo, Đole, vidi ovo mašine, vidi ovo mašinerija, brate. Kupi zidove ako možeš. Okej, mogu. Krov je 25.000, a ovi zidovi su po 2.000. E, vidi, snipe, ne, look! Sam napravio zid! Napravio si zid, tamo kad se ga puknu. Jej. E, vidim ga? Nemam ga, pucamo da ne, čovječe. Ne, pucala mi. Si to ti pokobio nešto? Ne, sad ću ja da izletim. Džaste. O, nekom tam, ne znam. Ne znam šta sad desim. Eno je likuša na zidovima. Ja sam dole... Čekaj, iz prvog lica je mnogo lakše da ti... Leti. Leti sunce ti kalajsan. Lepdi. Leti sunce ti kalajsa. Okej, idem gore. Siđi dole! Singi dugi. Prokletnjo! Čekaj. Okle me pucaju, ko me puca? I kupio magic dropper, boom! Šta se ovdje dešava, meni nije jasno. I cut boom! E, sad će pare da se prave, Luka. Jej. Iza leđa ubio sam lika. Ekstrau. Brum. Zaledio sam lika i bacio čuftu na njega. E, ovdje imam brum za kupujem. Kupi, hoću da letim. Petilje. Metla jeba ga, Đorđe. Brate, ja lebdim. Šta se ovdje šta? Evo ga. What? Iskoristio sam ovo za lozu, šta god da je. Neko je puknuo, ne znam ko. On me promašio. Brate, ova likuša laga. Ne vidim ženu! Gde si, bre? Di si? Tako, znači.
Activate my super power! Ne može mi sa niko ništa. Đole, gde si ti? Ja te ne vidim. A ja sam kod nas kući. Kući? Yes. Šta radiš kući? Igram se. Svi te znaju tamo. I prošao sam kroz svoja vrata ponovo. Pa je me neko zajebava. Broom has been bought. No! Šta bi? They killed me! Jeeej. Ti dvoje! Jeeej. Nije, nego dva! Jeeej. Brž broj. A kako, što ima od iza stvari? Ja znam da ima nešto iza od. Magic Droppers, nisam ni vidio. Nek ovi samo sačekaju, sad ću ja, vrate, izgradim našu kuću, dignut ću temelj, krov, sve ću dignuti, kamere ću postaviti. Lalo nisam bio vidio Magic Droppers od gore. E, likuša, likuša nam gore, zaledio sam je. Evo, moram da uzmem staffove. Ubio sam gospođu. Svi staffovi kod mene, bre. Imaš, bre, broom? Sad ću, čekaj. Pokupim pare tamo, idi molim. Okej, samo još krov da napravimo, 25.000. Pa kako ću... Ne, zaledila mi! Zajedlo mi, nooo! De je, de je, de je? Dole, kod staffa, je tu negde! De? Tu negde, aktiviraj bro, ružu, ne može negde, eto ga! Ruže? Aktiviraj ružu, pa ne, tu je. Pa ne znam de je, brad. Iskočio sam iz ruža, ne brini se ti ništa. Ne pravim se dola. De je gospođa? Ne, ono, to si ti prdno. Random pucaj da pogodim u gospoju. Nemoj laga sve, brate, otići će ovaj server u džavo. Evo, idem gore. Idem po broom! Ideš po metlu, bre, jebate, broom više. Metlo, letim, kako metlu da aktiv... Evo ga liku, u zamku je, Joel, iza tebe! Ja lebdim! U zamku nam je! Ja lebdim! Okle me pucaš, nevidljivo, govno! Gde je konj? U zamku, jedan na spratu, jedan dole. Aha, vidim neku ženu sa brumom. To je ta, gospodje. Evo ga, koji džavo, gde si ti? Ej, idi kod njih, kod neprijatelja, koji žutaj. Brate, u kući je. Ja idem kod žutih, da mi gledam rekao. Ja, brate, ovde ostajem dok ne izgradim krov. Okle me, pucaš više sunce. Alo, žutači, bre. A ja sam živ, ladno. Ja mislio, ja mrtav. Alo, žutači, dođi. Lik me ubija kroz lozu, šta je ovo? Živ sam, bre, nije me ubio, šta mi radi? Žutači su loši od nas, znaš, nema ni kore ništa. Pa dobro. Jebi ga, Đorđe. Zaled se, žutači, umri sad, žutači. Umri, bre, gospodjo, Đorđe, treba mi tvoja pomoć. Evo, sad, kako dubim ovo konja kada se odbaguje? Imaš lano 10.000 ovde. Đole, dođi brzo dok ovaj puca mene, ja sam, ne može mi deala damage. Evo, stavim sam... Dvoje nam u zamku, gde si ti? Evo, izlazim, pokušavam. Gde si ti bila, gde si se usrala? Gde si dangu bila? Oće li da umre? Umri, bre, TNT, boo! Esi ti u zamku našem? Nisam u... Pa dođi ovamo, šta radiš? Ubijam drugi komštije. O moj bože, pa ne mogu da igram, Đorđe. Bruuuu. Kakav konj. Bruuuu. Kakav konj. Bruuuu. Đorđe, dođi više. Daš sam, gde su? Pa ne znam, nevidljive, šta? Su dole. Dole, da. Možda me sad prati, idem ja gore. Vidiš ti. Ne znam možda kraj da ode pare. Ne znam, ali daj da pobijemo više neprijatelje. Ede su moje pare, 15.000. Oh my gosh, nabuđi nešto. Evo ga naspratuje li gore? Naspratuje. Umri! Ne, tu, gore bre, gore. Gore, a. Bože mili, Đorđe, šta sve neću očekivati od tebe? Ne! No! No! Ne mesti se, no! Dobro, I'm alive! Ne, nisam, živ sam. Mrtav si, brate, propao si. Ja propadam dok vi propadate. Imam 21.000, daj nešto da... E, mogu da napravim krov. Ja sačekam taman da kupim moj... Core block staff, vidim što radim. A šta mogu kroz prozore da nam uđu? Ne znam. Kroz ove male prozore gde su topovi. Sa brumom, ne znam. Samo još krov da napravim i... Ajde, još malo, please, još malo... KABUM! Si napravio? Bezbeni smo. Eee, straj još malo, please! Imamo Hogwarts! Samo 1000 i nešto, please! Pare, dolazite malo! Hogwarts! Evo ga lik, bre! Ja sam pobegao nekako. A nemoj da bežiš, treba da ga ubijemo. Ne, tu sam, nego sam izbegao. Leđa, negde. Nooo!
mi ide? Aktiviraj bro. Nisi mrtav bre. Umro sam bro. Umro si. Da. Ubi bro ovo i aktiviraj bro ruže. Pa šta mi vredi ruže? Pa ne može ti pucaj mislim da. Može, obara me sa nogu. A, okej. Okay. Novi stav, boom! Na šta da uradimo? Izađemo iz kuće. Čekaj. Oh, hell release! Šta radi, šta? Iz neba izlaze noževi. Daj, ne zezaj. Oh, hell release! Daj, ne zezaj. Stvarno pa ne vidim noževi, čekaj da izađe. Ne kroz svoje vrata, čekaj ovdje, ovdje. Noževi! Vi stvarno, ne štapovi bre konju. Mi su kao noživo tako ne. Štapovi ovi štapovi. Ajde kako lepo izgledaju. Ede. Štapovi. Evo ga lik, evo ga lik. Zaledio sam ga. Ha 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 ha. A, pucaju pravo ladna faza. Da. Liniji. Dođi vamo bre, vi. Štapovi. Linija uništenja. Pa, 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 i promašio sam ga za jedan štape, znaš. A veliki su uništeni. Jep. Puno štapova ovdje. Sve zaledi, znaš, možeš zalediš ako su ovako išli. Da, znam, znam. Možda mu zajebao. Nećeš ti nigde ići. Ti kad završiš tvoju robiju, ideš na novu robiju. Koliko biveno šta, nekom tam. Ja ne znam, ja uzimam metlu i ja begam. Meteori! O, likuša leti, šta je ono? What the fuck? Zaledio sam je. Ne daj joj ništa. Nema da dišeš. Nema da dišeš. Probio sam joj srce s ovim čudom, Komete, rubite! Brate, kako da upravljam ovu metlu, šta je ovo? Promaši sam, komete, ubite! Ko da jašem didlo. Komete, ubite! Djole, ja jašem didlo. Neko mi pokuša... jesi ti ovo lepdiš, jesi? Ušao sam im u kuću, može kroz prozor, djole. To je ekstra. Vidim žensku, čovječe, snajps! Snajps! Snajps, okej. Okay. I neko kroz moj... Ajde, umri više, umri! Umri! Uzima metlu, ne, bež! Utekla, Đorđe, ima malo HP-a! Lightning staff za 25, nemam te pare, idem da upgradeam ovo gore što mogu. Ja idem okolo, terorišem narod. Teroriši. Ja gore imam da se upgradeuje, čoveče! Pa da, većinom ti. Većinom ja što najgore, treba mi mnogo pare. Pa dobro, ja sam donji sprat. Ja tih par nije. Ja letim, ja letim. A kako čudno letenje u ovoj igrici, šta je ovo? Okej, okay, imam zovem tu. Stavit ću jednu pauzu. Okej, okay, ljudi, nažalost ovdje ćemo morati završimo našu epizodu, nismo ni provalili da snimamo preko pola sata. Ja, preterano bre. Jadan moj procesor kad renda morat će da... Da se ubije, brate, bukvalno. Ja sam kupio Firebroom... Što je ova metla crvena, brate? Letim duplo brže. Pa da, što se kaže, Firebrooms. Bože, mili. Ui. Šta je ovo? Šta Prdim! Je? Ova igrica je ludo. Ako vam se svidio ovaj klip, postavite like, komentar i subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Poz! Poz!